Vanredna situacija u Srbiji nakon gotovo dva meseca jeste danas ukinuta, međutim na snazi su i dalje preporuke i mere zaštite, kako da se naravno ponašamo ukoliko želimo da sačuvamo svoje zdravlje. A ovako danas izgleda centar Zrenjanina, danas kada je poslednji dan u kom važi još uvijek policijski čas do 17 časova. Od sutra podsjećamo, dakle, ne postoje zabrane kretanja za sve građane. Evo, završava se danas zvanično, odnosno od sutra stupa na snagu ukinuto vanredno stanje. Da li se radujete i kako je za vas generalno protekao ovaj period? Malo kući, malo na posao i uglavnom tako. Da li ste vodili računa o svom zdravlju, odnosno da li ste slušali preporuke Vlade Republike Srbije da uvek nosite zaštitne rukavice i maske? Da. A kažite mi, da li vas raduje što sada će biti popuštene mere? Pa onako. I da i ne. Zbog čega? Ne? Pa zato što još uvek traje ova epidemija, ovaj virus i tako naglo ukidanje vanrednih mera možda i nije dobro za građane. Možda bi trebalo još malo da potraje. A da li ćete vi nastaviti da se pazi? U svakom slučaju. I na poslu i kući. Šta vi mislite o tome? Kako se vama dopada? Mislim da bi trebalo da se ukine, da je sve već opasnost prošla, bar ja tako mislim. E sad stručnjaka šta kaže, nisam baš pratila, danas nisam. A kažete mi kako ste vi proveli prethodni period, je li vam bilo teško? Jeste se pridržavali mera preporuka? Pridržavala sam se mera, ali sam i radila. Znači uz masku, rukavice, policijski čas sam znači, poštovala, sve mere sam poštovala, ali, kažem, i radila sam ono, kad se moglo. E sad, s obzirom da nam je bilo svima ograničeno kretanje, šta je to čega ste se vi negde najviše poželjeli i šta ćete prvo uraditi kada budete slobodni da se krećete? Pa, iskreno, baš i nisam se nešto poželjela. Kako ti se dopada ova odluka da od sutra, ali tako, ukida se zvanično i vanredno stanje u Srbiji? Pa, dosta mi se sviđa, jer sad mogu se i družiti da izlazim napolje i mogu da se družim. Kako si prethodni period ti provela? Pa, uglavnom sam igrala neke društvene igre, imala sam časove sa nastavnicama, igrala sa životinjama i tako. Čega si se najviše poželjela i šta je to što ćeš prvo da uradiš kada budeš imala tu potpunu slobodu kretanja? Pa, prvo ću da odim sa društvom negde, onda ću s njima se družim tako malo i tako ićemo negde da se družimo. A da li ste nosili i zaštitne maske i rukavice? Da, naravno. Hoćete to nastaviti? Pa, hoćemo. Dobro, hvala ti. Kako vam se dopada ova odluka Vlade Republike Srbije da se ukide vanredno stanje? Super, super. Da se ukida nije problem nikakve. To je bio ekstra, možda idemo nazad. Ali Nemačko i tako. Aha, vi ste iz Nemačke došli ovde. Tako je. Da. Jeste došli u toku ovog vanrednog stanja? Ne, odavno sam tu više. Tako. Planirate dakle da se vratite tamo? Da, da, planiramo. A kažite mi, da li ste vodili računa o zaštiti i koristili zaštitne rukavice, maske? Jesmo, sve to redovno. Sad nemamo više, mislim da je kraj. A da li ćete ipak, bez obzira što se ukida vanredno stanje, nastaviti da vodite računa o zaštiti? Jeste, mora da se vodi još računa koji mesec. Kako je za vas prošao ovaj period prethodnih meseci i po dana? Katastrofa. Katastrofa. Zaslužili smo gore mnogo, ali smo imali sreće. Zašto mislite da smo zaslužili gore? Pa zašto mi neorganizovani, mi smo haos, mi smo državica haos. Svako radi šta hoće. A da li ste vi vodili računa o sebi, odnosno koristili preporuke zaštite, rukavice, maske i tako? Naravno da sam koristio. Hoćete nastaviti i dalje, bez obzira na eventualno ukidanje vanrednog stanja? Da koristim to? Pa, verovatno neću, ali zato što ja jednostavno mislim da, pošto koliko znam, nijednog zaraženog nije bilo iz Zrenjanina, da to ipak neće doći do nas, ali obazrivost je potrebna. Kako ću? Kažite nam još, čega ste se najviše poželeli u ovom periodu i šta je to što ćete prvo da uradite kad budete slobodni? Šetnje. Ovo, kafići, teretane i ne znam koja je treća stvar koju su na TV-u pričali. Pa to je zamlaćivanje, to su gluposti. Ko je pustio iz uredničkog
establishmenta da se počinje kafići, teretane i ne znam šta je treći, frizeraj. Gluposti, zamlaćivanje, zaglupljivanje naroda. Znači, e, po vama tome su se šetnje palile. Boli? Pa naravno stvar. Do utorka u 15 časova od koronavirusa je u Srbiji umrlo ukupno 200 ljudi, dok je zaraza potvrđena kod 9677. U svetu je umrlo više od 258 hiljada ljudi od koronavirusa, a obolelo je više od 3,7 miliona ljudi.